Jako mi je drago što sam učesnik na Pirotskom letu. Upravo smo odigrali predstavu Kralj Majmun. Jako sam uzbuđena i lepo se osjećam. Deca su jako lepo reagovala. Ja sam iz Pozorištara Slonga, iz Beograda. Ja sam Tanja Damjanovski, igrala sam evo Kralja Majmuna. I Lisicu igrala Đurđa Pavlović. Vuka i Kralja Lava igrao Predrag Kolarević, koji je producent ove predstave. Još jednom se zahvaljujem, bilo je divno. Zbog kiše smo evo i ovde unutra. Zaista je bilo fenomenalno to. Imali ste jako lep odnos sa decom. Deca su jako zadovoljna. Utisci su, presrećni su. Međutim, roditelji su jako zadovoljni što je između vašim koreografijama išla klasična muzika. To je roditelje jako oduševilo. Prvi put u predstavi nismo videli one klasične dečije pesme, već klasičnu muziku. I to je roditelji su zadovoljni time što nekako decu upućujete na tu klasičnu muziku. Da, to bio i cilj. Da, naravno. Na to vodimo računa. U svakoj našoj predstavi koristimo tu klasičnu muziku, baš zbog toga da decu upoznamo i da približimo klasičnu muziku. A imamo i klasičan balet osim u drugim predstavama. Da, važno je deca da bude zadovoljno, da migamo za njih, znači da dobijemo tu povratnu informaciju. Evo ja sam... Povratna informacija je bila u ovoj predstavi. Idem kući, srećna i zadovoljna.